Sutra nam je kraj ovog najkraćeg posta apostolskog. Doduše, on je nekada duži, nekada kraći, sve u zavisnosti od praznika Vaskrsenja i Svete Trojice, pošto praznik svetih apostola Petra i Pavla, pravilnije da kažemo apostolski post nego Petrovski, jer je praznik posvećen i svetom apostolu Petru i svetom apostolu Pavlu. Tako da i post je ovaj priprema za taj praznik. On počinje uvek 8 dana posle Svete Trojice i naravno pošto je praznik Svete Trojice praznik koji je nekada ranije, nekada kasnije, tako i sam post svetih apostola nekada kraći, a nekada duži. Ove godine, pošto je Vaskrs bio ovako kasno, početkom maja, 5. maja, onda je tako se uredilo da je ovaj post 11 dana, da kažem, u trajanju, plus jedan dan koji takođe postimo, dan svetih apostola Petra i Pavla, jer je u petak. Kada je praznik svetih apostola Petra i Pavla u sredu ili petak, postimo i tog dana. Dakle, ne prekidamo post koji smo već postili prethodno, nego i tog dana postimo. A ako se padne praznik svetih apostola Petra i Pavla u neki drugi dan, onda posle svete liturgije i pričešća, onda uzimamo mrsnu hranu. Sveta liturgija će početi u 7:30 i očekujemo, da kažem, veći broj vernika nego što inače imamo nedeljom, jer je ipak kraj posta i imali smo nemali broj ljudi i na Svetoj tajni ispovesti od kako je počeo apostolski post i očekujemo da će veći broj ljudi doći da se pričesti, jer spremali smo se za taj dan. Ko može da se pričesti i da li su svi vernici u obavezi da pre toga se ispovede? Mogu da se pričeste svi pravoslavni hrišćani koji žive hrišćanskim životom, redovno poste, redovno se ispovedaju i koji su naravno bez prepreka za pričešće. Prepreke za pričešće mogu da budu naravno naši grehovi, prepreke za pričešće mogu da budu naše razmirice ili svađe sa našim bližnjima. Dakle, to je mnogo važno da se izmirimo sa svima i što kaže apostol Pavle, da čuvamo mir sa svima koliko je to moguće. I čak i ako znamo da neko nešto neće da nam oprosti, ali važno je da mi pokušamo da se pomirimo i da zaista pokažemo pokajanje, jer ne možemo uvek da očekujemo, ne možemo nikad da očekujemo da će sad neko drugi nama da se izvini. Dakle, šta će drugi prema nama da čini, mi to ne možemo da upravljamo, ali možemo da upravljamo šta ćemo mi da činimo. Dakle, da li ćemo da budemo graditelji mira, da li ćemo da stičemo Hristov mir ili ćemo nešto drugo da činimo. To je sve, dakle, nama na izboru. Ispovest svakako se preporučuje da bude redovna u našem životu. I tu postoje razne, da kažem, preporuke. Jedna od preporuka jeste da se čovjek, pravoslavni hrišćanin, ispoveda u sva 4 posta, a po potrebi i češće, dakle i van posta. Kad imamo potrebu da se ispovedimo i kad neki put se desi da nemamo, da kažem, potrebu, ali je već prošlo, na primjer, 2, 3 meseca, 4 meseca, nismo se ispovedili, opet dužni smo da se potrudimo, da molimo od Gospoda da nam da pokajničko raspoloženje i pomisli za ispovedanje naših grehova. Dakle, može da se desi da čovjek nema potrebu godinama da dođe na ispovest, ali to nije, da kažem, u redu. Jer grešimo svakodnevno, jedino je Gospod bez greha, a mi smo dužni da održavamo, da kažem, pokajničko raspoloženje i da svi budemo u, da kažem, pokajničkim mislima, a ujedno i da se radujemo Gospodu koji nas voli, iako smo grešnici, ali očekuje naše pokajanje. Neprestano čeka da se pokajemo i da mu se vratimo u zagrljaj, jer gresima se udaljavamo od Gospoda.